Pitanje za gospodina Miroljuba, ako nije problem, da kaže kako je izgledala njegova svadba, da li se pio alkohol i zabavljalo kroz cijelu noć, pošto je rekao da su svi noćni rituali... Ja sam, kad sam se ja ženio, prvi put, možda ću opet da se ženim, ne znam, vidjet ćemo. Kako bude bilo potrebno. Kako bude bilo potrebno da se ponovo ženi. Ko jako možda 2-3 žene. Pa dobro. Ja kad sam se prvi put ženio, sjećam se kad sam bio u Brčkom, i sad apropo ovoga kad sam se prvi put ženio, kad sam bio u Brčkom, organizovali su mi predavanje Međureligijsko vijeće Brčkog. I to je bio katolički sveštenik, pravoslavni sveštenik i islamski muftija. I onda su oni organizovali, ja sam držao 2 predavanja na temu nauka i Božje postojanje i nauka i sveti spisi. Ima na YouTube-u, mogu da se pogledaju ta 2 predavanja. I posle predavanja smo otišli na večeru. I bila tu neka novinarka, je bio i sad sedeo pravoslavni sveštenik, sedeo muftija, bio neki mladi muftija i sedeo, kako se katolički sveštenik. I bio ja. I sad mi pričamo, a ovaj muftija ovako šaljivdžija, neki mlađi muftija, znaš, ali šaljivdžija, razumiješ. I sad ova novinarka neka isfeminizirana, znaš, ovako, i sad ona, znaš, gleda muftiju, znaš, ne zna ništa o islamu, ali ono, znaš, ona misli ko u islamu, razumeš, muževi, ne znam, tuku bodljikavim žicama žene, ili, znaš, odeke, ne mu koda šta misli ona, razumeš. Ali vidim iz jedne priče, znaš, i kaže ona, a muftija to provalio, razumeš, da ona, gleda na islam ko ona neke, znaš, čudovišta i ovo, i kaže ona, pita ona ovog muftiju, kaže, gospodine muftija, koliko vi imate dece? Pa kaže, imam 3 dece sa prvom ženom. Ona, a vi imate više žena, kaže. Kaže, ne, to mi je prva i jedina do sada. Znaš, se sve, znaš, njen račun, znaš. Tako ja kad sam se ženio prvi put i jedini put, pošto ima na internetu piše kako sam se ja ženio, ti koji me mrze, pišu kako sam se ja ženio puno puta, da imam decu po inostranstvu, znaš šta pišu, to je cirkus, razumiješ. Znači, vi ste vredili. Tako da se zezam na njihov račun, kad sam se ja ženio prvi put i jedini put do sada, znao sam, znaš, kakvi su cirkusi to što se ženitbe tiče, i onda sam namerno hteo da napravim da bilo je to neko, blejanje tamo kod matičara, i bili su svedoci. I bio je jedan moj prijatelj, moj dobar prijatelj je bio kao svedok sa moje strane, i on je bio tu sa ženom, i bio je još jedan prijatelj koji je stari čovjek. I oni su bili svedoci. Žena nije dovodila nikog za svoje svedok, pošto sam ja doveo svedoke, koji će tamo da se potpišu tamo. I posle toga smo otišli na ručak i ja sam hteo da bude ručak što skromniji, razumije. Znači, da bude kontra ovome što ovi prave bahanali. A niste pravili svadbu i alkohol, muzika? Ma kaki bre, niko nije bio prisutan ni od familije, niko. Bile su ta moja 2 prijatelja i žena od ovog mog prijatelja, bilo njih 3 i ja i žena, nas 5. I to je to. I posle nas 5 došli kod mene u stan i ja sam spremio ručak, spremio sam kuvani kupus. Znači, bio je kuvan, znači upržio sam luk u ulju i stavio sam kupus da se kuva i onda sam posle dodao šagarepu i krompir. To je bilo za jedenje, što bi rekli Skočani. To je bilo za jedenje. I bila je salata crni luk, iseckan, to je bila salata, samo crni luk iseckan, pošto on se dobro slaže sa kuvanim kupusom. I bilo je u nekoj tepsi, bili su neki kolači, mislim da je bio onaj sa višnjama, onaj što se ispeče, onaj patišpanj, pa od odgovor se nabaci u višnje. To je bio, i bio neki integralni hleb. I za piće je bio ovaj sok mutavac, ovaj što se muti sa vodom, ovaj sirup što prave bake. I tako izgledala, da kažem, moja svadba, mislim svadba, bio taj ručak, znači bili smo na blejanju kod matičara i to kad sam birao datum, došli mi kod matičara i kaže ovaj matičar, neka žena, ja kažem, kad ima prvi slobodan termin da to završim, da odrobijam? Pa kao prvi slobodan termin 29. februar, ali kao to nije dobar datum, zato što onda ne možete da obeležavate godišnjice, znaš, jer 29. februar pada na svaku 400 godinu, znaš. Rekao, mislim za sebi, boli me uvo za godišnjicu, rekao, stavi ti 29. februar, slovo, sledeći termin tamo, ne znam kad, ma neću da čekam, stavim ti domaćice 29. februar i kada je priča. I to je bio 29. februar
Razumeš ono? Ma ja ne dajem za to 5 para. Ali dobro, pitaju gledalci. Znači, nije bio nikakav šator, nisu bili pevači, ovo ono. Iako, mislim, kad bi bila neka svadba i kad bi imao budžet, ne znam, volao bi da dođe Baja Malik Ninja, da dođe Milomir Miljanić i tako ovi najbolji srpski pevači, da dođe, volao bi da dođe i ovaj Stefan Sabljić koji vodi grupu Širaut Fila, da peva ove hebrejske pesme jako lepo. Ko nije slušao, ima možda internetu da pogleda. I tako, volao bi da bude neko druženje, ali ja sam to tako organizao zato što je to bilo ono, cirkus su pravili od svadbi, pa sam ja tako napravio ono, vrlo skromno, sa kuvanim kupusom bez mesa. Organska svadba. Da, neka ovako sirotinska svadba. Mislim, treba da bude duhovno